Dobar dan svima. Evo, sa malim zakašnjenjem kreće naš panel i meni je veliko zadovoljstvo što ću, evo, u ova teška vremena imati jedan pozitivni panel, jedan panel koji je pun optimizma i nade. Počeli bi u kratkom uvodu neke osnovne podatke o mestu i položaju žena ovde u Srbiji. Treba da znamo da su žene, otprilike nas ima oko 200.000 više nego muškaraca, a na 35% samo je žena na rukovodećim i na upravljačkim i funkcionerskim pozicijama. Bitno je znati da 28% žena ima svoje firme, a svaka treća preduzetnička radnja je ženska. Na pozicijama direktora, od svih direktora, 25% je žena. Iako je zakon dobro definisao još pre 70 godina nasleđivanje i odnos muškog i ženskog nasleđivanja, još uvek je tradicija jača u Srbiji nego što je zakon. Tako da imamo situaciju da svaka druga žena se odriče svog nasledstva u korist žene. U korist muškarca. I u ovom trenutku mi imamo, prema zvaničnim podacima, u kompletnom vlasništvu žena je samo 25% imovine. Na selu je to još manje, 15%. Sve je to jako važno da znamo, jer i taj podatak određuje i samopouzdanje i poziciju žena, i uostalom i mnoge praktične stvari se teže dobijaju ako nemate imovinu u svom vlasništvu, nije baš lako dobiti ni kredit, a i na ličnom i porodičnom i poslovnom planu samopouzdanje je mnogo manje. Iz ovih podataka je jasno da je broj žena koje su uspešne, koje su napravile uspešne firme i koje su uz to još i direktorke, nije veliki. I da je malo oni koje su uspele da naprave firme koje zapošljavaju stotine ili hiljade zaposlenih i koje ostvaruju milijonske promete i profite. Ja imam sreću da sam danas u društvu upravo takvih žena koje su tome uspele. Sa nama su žene koje su krenule od nule i bukvalno bez kapitala i uspele da naprave ozbiljne velike firme zahvaljujući svom radu, trudu, preduzetničkom talentu, i na ovim rezultatima njihovog rada zaista mogu da im zavide mnogi svetski uspešni menadžeri i lideri. Hvala što ste sa mnom i evo prilike da vam predstavim naše sagovornice panelistkinje. Sa mnom je vlasnica i suvlasnica i direktorka Sanja Jakovljević, kompanija Beorol. Biljana Jovanović je vlasnik i 100% vlasnik i direktor Luna konfekcijske kuće. D-Express, bivša vlasnica D-Expressa, sada članica upravnog odbora D-Expressa, Ljilja Karaklajić. I na kraju, a ne najmanje po važnosti, za mene možda najvažnija, doktorka Nataša Zlatarić, suvlasnica i direktorka zdravstvenog lanca Euromedic. Dobrodošle i evo sada prilike da krenemo u razgovor koji bi ja krenula od Ljilje, koja je možda jedna od retkih osoba koja je uspela da napravi menadžersku karijeru na kojoj bi zaista mogli da joj svi pozavidimo. Bila je uspešni rukovodilac u državnoj pošti 20 godina i dobila silne nagrade. Posle toga je radila za drugog vlasnika i za tog vlasnika za 5 godina uspela da napravi firmu koja će da
promeni kurirsku i poštansku sliku Srbije, takvih razmera da mi sada možemo da uživamo u rezultatima tog rada i da šaljemo i dobijamo poštu na način koji dobijamo. I za tog vlasnika je uspela da napravi kompaniju od 5 radnika na 500 za 5 godina i da proda kompaniju, da bi posle toga na inicijativu svojih zaposlenih, 150 zaposlenih koji napuštaju firmu i prelazi u njenu firmu koju pokreće D-Express. Zaista jedna biografija koju opet od malog broja zaposlenih dovodi na 1200 i uspeva da je prodaje United Grupi. I naravno, tu nije kraj, o tom nastavku ćemo još slušati, pogotovo što je ona pokreće sada i treću kompaniju koja je startup, za koju mi je u poverenju rekla, a ja ću to podeliti sa vama, da će vrlo brzo doći do velikih razmera i za 5 godina očekuje da će to biti kompanija koja vredi preko 100 miliona evra. Tako da, Ljiljo, bilo bi mi drago da podeliš sa nama svoju priču o ovoj lepoj, uspešnoj karijeri i kako je to sve krenulo. Ono što je meni fascinantno jeste dve stvari, leadership Ljiljin i inovativnost i kreativnost. Izvolite. Hvala puno, Jasmine, na ovakvom uvodu. Prosto ja sam malo iznenađena kad čujem ovakve stvari o sebi. Ali kako je krenulo? Vrlo jednostavno. Uz rad i uz činjenicu da biste uspeli, morate da budete prvi u svemu. Znajući takvu stvar, pre svega sam dala akcenat na inovativnosti i na činjenici da moramo biti inovativni i napredniji od konkurencije. Ono što mogu da kažem da smo u ovoj branši bili prvi početnici, znači neku privatnu poštansku službu smo napravili na nivou koja može biti ravna svetskom nivou, a da ne kažem da može apsolutno parirati i našem javnom preduzeću. Način na koji sam to radila, pre svega prvi smo napravili softver koji je imao mogućnost praćena i 2008. godine kada smo počinjali rad, opredelila sam se da to radimo bez papira i olovke. Tada u Srbiji prosto internet nije, bila je nepoznanica. Vi sada vidite da Jasmina ovde drži tablet sa olovkom gde zapisuje, piše i gde je nama to danas normalnost. Ali 2008. godine kada kurir dođe sa PDA uređajem kod nekog klijenta kući i kada okrene uređaj da se neko potpiše, prosto to je bilo onako zaprepašćujuće i nemoguće za shvatiti za pojedina tržišta i za bilo koje korisnike naših usluga. Razvojem tih usluga mi smo postavili nove standarde za našu konkurenciju koja je tada postojala i koja je bila vrlo jaka. I naravno mi smo inovirali prvi put u Srbiji da se može paket pratiti u realnom vremenu, da naše poslovanje bude potpuno u realnom vremenu, da možete videti sve statuse, da smo unapređivali softver tako što smo pružali nove i nove usluge da bi danas bili lideri, gde smo došli do varijante da smo prvi postavili paketomate, da smo postali lider za dostavu u e-komercu. Kako je to još izgledalo? Naprimer, ja ću vam to ispričati. Naša konkurencija u to vreme je bila udaljena od nas, ajde neću da kažem svetlosnu godinu, ali vrlo, vrlo je veliki jaz bio između nas i njih, jer su zaostajali u odnosu na sisteme koje mi radimo. Ljiljo, to je još ona prva firma. Već govorim o mojoj firmi. Prva kompanija koju sam napravila, nju sam napravila pomoću štapa i kanapa, što bi rekli. Tu nisu postojali ni softveri, niti bilo kakva druga komunikacija. Sve se radilo, ajmo da kažemo,
na malo privitivniji način, ali suština je u tome da sam ja postavila te temelje ekspresne dostave u Srbiji. Znači, način kako se radi, kako se neka pošiljka isporuči, kako se ona naplati, na koji način to funkcioniše, i to danas funkcioniše kod svih poštanskih operatora. U svojoj firmi, mojoj firmi, znači sve je to postavljeno na sasvim drugom osnovu, počevši od kompletnog IT-a i kompletnog sistema, gde sam najviše novca uložila u IT, najviše novca u sve napredne tehnologije, sa mladim momcima krenula da razvijam softver i došli danas na nivo, odnosno došli do 1200 zaposlenih, i varijantu da su mnoge strane kompanije bile zainteresovane da budu naši partneri, odnosno da postanu novi vlasnici kompanije. To je ceo taj proces. Ali samo ću poređenja radi da vam ispričam kako je to u praksi izgledalo sa konkurencijom. Evo, na primjer, konkurencija mi je 100 puta govorila: ajde, gde si zapela sa tim uređajima, ovi naši ne znaju ni da se potpišu, a ti ideš samo nam da trošiš novac, a ništa ne zarađuješ. I ja ću vam to ispričati kako bi to, kroz jedan vic. Stari prijatelj je Amerikanac i Dalmatinac, se posle izvesnog vremena, 4-5 godina, čuju telefonom, i Dalmatinac pita Amerikanca: jao, gde si, šta radiš, šta ima novo kod tebe? Pa evo, kaže, ništa. Juče sam, kaže, svog psa, kuče, poslao na mesec i on je celi dan bio na mesecu. Dalmatinac kaže: juu, pa dobro je to. Vidi, moram da ti kažem, i moj magarac je juče celi dan bio na suncu. Hoću da kažem, konkurencija je otprilike nešto bila u ovom smislu da su bili na suncu, a mi smo već podmakli na mesecu. To je, da kažem, ovaj prvi deo, pa prepuštam. D-Express je danas, znači, kompanija koja broji 1200 zaposlenih, pre svega lider u e-commerce dostavi. Radimo apsolutno automatizovanim sistemom. Ja više nisam vlasnica te kompanije, ali sam član uprave, tako da ona i dalje napreduje i razvijaće se za buduća vremena i pružati usluge što velikim klijentima, što svim korisnicima na najsavremeniji mogući način. 2014. godine sam videla prednost paketomata i tada sam videla i mnoge mane paketomata iz okruženja. I onda smo se odlučili na koji način, kako da napravimo sistem koji će funkcionisati, da svi zainteresovani klijenti mogu svoj paket preuzeti na paketomatu. Bilo je teško probiti se i napraviti to tržište, znači pojasniti ljudima šta je to paketomat. Pa smo bukvalno peške morali objašnjavati: paketomat vam je isto što i bankomat, samo ne podižete novac, nego pakete. I ta mreža se polako širi i naravno cela naša konkurencija je krenula tim pravcem. Faktički sve ono što smo mi prvi inovirali, konkurencija nas prati i to će biti i dalje trend i nastavak našeg biznisa. Hvala, Ljiljo. Ovde sa nama je i Biljana Jovanović, inženjer informatike, inače vlasnik i direktor modne kuće Luna. Modna kuća Luna je počela sa radom pre 32 godine i za ovaj period uspela da napravi sistem koji posluje u 4 zemlje i koji ima 250 stalno zaposlenih, 250 kooperanata, 4 franšize. Ove 4 zemlje u kojima još posluje, i to 20 godina posluje, su Slovenija, Hrvatska, Bosna i Crna Gora. Biljana je krenula iz stana svojih roditelja. Majka je bila prvi zaposleni. I od tog trenutka kada je odlučila kao student, još nije ni završila, da uposli svoju majku i da počne da pravi sistem, ona je gradila u stvari kompaniju i celu tu priču. Ja bih volela da sada čujem od Biljane, jer sam tu prepoznala jednu veliku strast i entuzijazam početnika
koji je uspeo da se snalazi u nenormalnim situacijama i sa bez ikakvog podrške niti države, niti banaka, niti okruženja da napravi u Požarevcu ozbiljnu fabriku i kompaniju koja posluje sa, od, i koja širi našu modu, srpsku modu, od Amerike do Australije. Izvolite, Biljana. Hvala, Jasmina, na ovakvom uvodu. Ja rekla, vrlo neobično to zvuči kada slušate o sebi ovako. Kada gledamo Lunu od pre 30 godina i sad, to su dve dimenzije i uvod mi bude ovako neobično kad se prisjećam tog vremena i kako je to sve krenulo. Luna je nastala u porodičnom stanu mojih roditelja. Prva mašina je stigla na krovu Fiće iz Bosne. Ja sam to Jasmini ispričala i od toga je sve krenulo. Zašto to kažem? Zato što nije neophodno da se ima puno novca da bi neko počeo da radi. Taj entuzijazam i ta strast i ta želja da nešto stvorite nekad je mnogo vrednije od novca koji vam neko da, s kojim ne znate šta ćete. Meni je tada, u to vreme, to su vesele 90. Svi znamo kako je to izgledalo i improvizacija je bila glavno oružje koje sam ja tada imala. Entuzijazam, improvizacija i podrška okruženja u kome sam se nalazila. Nije moja vizija bila da stvaram veliku kompaniju, niti je postao neki veliki biznis plan. To je jednostavno bila pomoć mojoj majci da ona zaradi svoju platu i da to krene. Ja nekako, kad vam moda uđe pod kožu, nekako se zarazite pa se to ne leči. Ja sam se inficirala time. Kao inženjer informatike, moje kolege mi sad kažu, vaš inženjerski mozak. Ja sad ne znam da li je to kompliment ili nije, ali generalno analitičnost, ja sam jako dobra s brojevima i analizom stvari, a imam i tu dozu kreativnosti koja mi je pomogla u ovom što radim. Spojila sam i mislim da sam našla profesiju za sebe. Tako da to s početka kako je krenulo i ovo sada dalje, sad je to jedno drugo. Znači to je Luna od pre 30 godina, a kad sad to pričamo, sad to izgleda potpuno drugačije. Znači Luna je jedna savremena kompanija, moderna po svim parametrima, potpuno digitalizovana, na to sam posebno ponosna, radi po svim svetskim standardima, čak negde i daleko prevazila se. Što znači digitalizovana u praktičnom smislu? U praktičnom smislu, počev od ERP-a koji prati sve naše procese, do najsavremenijih softvera koji kontrolišu kompjutersko gradiranje i pravljanje krojnih slika, jer kad dizajneri nešto nacrtaju, to treba da se pretvori u model, to je dugačak put. Mi imamo najbolje softvere koji nam pomažu da budemo zaista izuzetno precizni u tome i da dostignemo vrhunski kvalitet u izradi, od toga da imamo pristup najboljim svetskim platformama za trendove, znači VGSN platforma britanska koja vrlo malo firme ima, tako da smo mi u skladu sa ritmom i vremenom moje industrije, jer jako je teško biti uvek u korak s trendovima. Modna industrija je vrlo specifična, izuzetno brza, kao industrija hrane, možda bih ja rekla, kvarljiva. Ako niste brzi, niste dovoljno precizni, vaš proizvod posle 6 ili 8 meseci više ne vredi isto. Tako kako da ste našli nišu svoju na svetskom tržištu između jeftine kineske, turske robe, između Zare, Louis Vuittona, Chanela, Diora, kako naći iz Srbije, iz Požarevca, prostor i osvojiti tržište u tim razmerama u kojima ste vi osvojili tržište na svetskom nivou? I trajati. I trajati. Trajati puno godina. To je pre svega ono sa čime sam... Ja sam svoje kompanije otvarala tamo gde sam nalazila ljude sa kojima sam volela i želela da radim, kojima sam verovala i sa kojima sam delila iste vrednosti. To je prva stvar. Tako sam se širila i tako sam birala zemlje u kojima ću raditi. Druga stvar sa kojom sam se suočavala, pogotovo na početku, je borba sa predrasudama. Jer kada vi hoćete da prodajete modu iz Srbije, to nije isto kao kad prodajete modu iz Italije. To negde
negde morate da budete bolji, da se dokažete, da budete brži, da budete kvalitetniji i da potvrdite ono što vi izgovorite i kažete. Tako da to je trajalo, ali ako ste uporni i dovoljno posvećeni onom što radite i da zaista stoji kvalitetan proizvod iza onog što pričate, onda možete da trajete. Mi smo imali tu privilegiju da smo zaista izvozili od Australije i Novog Zelanda do Amerike i nekako smo nailazili na to da se ženama dopada stilistika, dopada se taj... Jeste vi učestvovali u dizajnu? Pa ja nisam, ne mogu da kažem da sam dizajner, ja sam neko ko operativno vodi prodajne timove. Prodaja je moja velika strast pored kreativnog dela. A zašto sam to radila? Zato što mi je uvijek bilo važno da čujem šta moji kupci žele, šta dame koje nose Lunu vole, šta je to što im prija, šta je to što im ne prija. I moj zadatak je bio da radim sa kreativnim timovima, da to što oni naprave kao dizajn pretvorim u proizvod koje će žene voleti i u kojima će se osjećati sjajno. Tako da sam ja bila uvek spona i dan danas sam to, između trendova, kreacije i umetnosti i praktične primjene toga. I to je negde moj glavni doprinos i negde smo dobar tim, ja mislim. A te nam je sada mama i koja je pozicija mame u firmi? Ja sam, da, oni igraju jako veliku i važnu ulogu u mom životu i negde na početku moje karijere, ja nekad kažem, moj CV je jako tanak, ja sam od prvog dana radila u sobstvenoj firmi i dan danas radim u sobstvenoj firmi na istoj poziciji, tako da je vrlo teško napisati onako neku veliku karijeru. Ali u početku sam ja počela da radim kao podrška svojoj mami i pre svega svojim roditeljima, mami u tom prvom delu. A kasnije, u nekim godinama koje su dolazile, oni su bili moja velika podrška. Nekih prvih 10 godina kompanija Mama je bila zadužena za proizvodnju i za kvalitetan proizvod. Moj zadatak je bio sve ostalo. Već nekih 15 godina ona nije uključena, možda da, 15 godina nije uključeno to, ali ono što je meni posebno drago i dan danas, svakoga dana mi donese ručak u kancelariju, jer zna da ako mi ona to ne donese, ja neću ručati. Tako da, i dan danas je tu i deo su mog života. I ja sam jako zahvalna što ih imam. I otac, majka su mi. Mame su čud. Da. Bravo za mamu. A ja bi sada krenula u jednu priču, isto neobičnu. Da mi je neko pričao da može da se napravi veliki biznis od proizvodnje četki i valjkova za moleraj, od selotejpa i traka i od plastike, ja mu nekako ne bi verovala i nisam verovala sve dok nisam otišla na APR pa pogledala podatke koje sam o kompaniji Beorol i to je bio razlog da sam se odlučila da pozovem Sanju da nam ona opiše i ispriča kako je to moguće napraviti veliki biznis od jednog proizvoda koji je ovako na izgled običan, nije neka sad velika tehnologija i nauka, a ipak napravila ogroman rezultat i napravila firmu koja evo traje 27 godina, koja ima... koja ima 400 stalno zaposlenih, koja posluje u 8 zemalja i to od Dubaja, Rusije, Amerike, Mađarske, Rumunije, Bosne, Hrvatske, jel tako, i Crne Gore. I Makedonije, bravo. Tako da, evo, sa nama je i Sanja Jakovljević, inače ekonomista, koja je i u svojoj mladosti, znači sa 27 godina, sa svojim bratom krenula prvo u uvoz sa Kipra četki i valjkova, da bi vrlo brzo
se odlučili da krenu u sopstvenu proizvodnju i da krenu ovim putem. Sanja, ajde malo da čujemo ovu priču, kako je bilo to. Hvala na pozivu. Prvo, kao ekonomisti, meni je velika čast i zadovoljstvo da se nađem na ovakvom forumu, jer ovo je negde moje profesionalno opredeljenje i neko ko je, ono sve što je bila teorija i što sam učila na ekonomskom fakultetu, eto, prenela i u praksu. Jeste, mi poslujemo, imamo svoje ćerke firme u 8 zemalja sveta i izvozimo u preko 50 zemalja sveta, od Bliskog istoka do Južne Amerike. I onako uspeli smo da napravimo jedan biznis, što kaže Jasmina, od četke i valjka. Prvo je krenulo od valjaka, pa onda četke, pa onda proizvodnja traka, proizvodnja plastike. Kupili smo plastiku, jednu malu. Pa, brat, je bio, da brat je bio tu osoba koja je znala da, proizvodnju, proizvodnju da. I on je bio usmeren u tom pravcu. Jest. A vi ste razvijali biznis. Biznisom. Da, ja sam razvijala biznis, ja sam razvijala sa 27 godina, hrabro i veliko. Jest. Pa ja sam krenula da radim prvo, kad sam završila ekonomski fakultet, zaposlila sam se u tadašnjem Centrokupu i radila sam godinu dana kao pripravnik, bila sam pripravnik. I vrlo brzo nakon toga moj brat se vratio sa Kipra i mi smo krenuli u privatan biznis. Onako, krenuli smo grlom u jagode, bukvalno ništa nismo znali o tome. Pojavili smo se na tržištu Srbije gde su već karte bile podeljene. Ali jednom u ponoću, mislim, svaki privatan i preduzetnički biznis nekako s tih početaka manje više su slični i svi liče jedni drugima. I to je jedna muka, jedan trud, jedan rad, jedna upornost i vizija. Ja sam stvarno imala viziju u to vreme i moja vizija je bila da napravim multinacionalnu kompaniju. I ja sam bukvalno svako veče legnem i spavam i ja razmišljam kako ću ja da imam multinacionalnu kompaniju. Ništa mene to nije zanimalo, sad Srbija, to ne, ne, ne. I to je bilo stvarno nekako suluda ideja gde vi nemate ni zaposlene, bili smo moj brat i ja. Ove, i komšinica na kraju koju smo prvo, pošto krenulo je tako, on je rekao meni, sad ćeš ti da šiješ valjke, ja kažem kako ću ja šijem valjke, ja ne znam ni dugme da ušijem, a kamo li valjke, on meni kaže dobro, naučit ću ja tebe, nije problem, i ja sam brzo shvatila da ja ne mogu i da šijem i da prodajem i da vodim knjige i sve ostalo, i tako smo zaposlili komšinicu. I tako smo krenuli u tu nekako priču i sećam se, skupili smo jedva neke pare i onda te pare koje smo skupili, trebalo je nam nešto da izađemo iz sopstvene kuće, jer smo celu kuću, donji sprat kuće smo napravili proizvodnju praktično. I sećam se, idemo pod ploču smo stavili jednu halu, ajde nazovem halu, to je bilo 300 kvadrata. Ja idem po onoj ploči i idu majstori za mnom i moj brat, ja kažem, ovde ćete da izvučete, ovde će da mi sedi izvoz, ovde će mi sedi nabavka, ovde će da mi sedi računovodstvo, i moj brat ide za mnom i kaže, ćuti, jesi normalna, nemoj pričaš što, misliš ove ljudi da nisi normalna, gde ti i ja, biznis ti i ja, i sad ti pričaš. Ali ja sam imala tu viziju, ja sam videla i izvoz i nabavku, ja sam sve to videla, ja sam prosto živela taj san, iako u to vreme, evo i profesor Đuričin je ovde, nismo mi nešto baš učili o vizijama, misijama, jel da? Ba bilo davno, profesore, pre 30 godina. ali ja sam imala tu viziju i misiju i onda neke 2006. ajde da preskočim sve probleme, bilo je tu gomila problema, neke 2006. godine mi se odlučimo da izađemo na prvi put na svetski sajam, evo sad trenutno je u toku taj sajam, u Kelnu, gde dolazi ceo svet, jel da? Mi nismo imali para da se pojavimo na tom sajmu. Mi smo to nešto opet skupili, seli u kombije. Znate, mnogo teško iz Srbije se pojaviti na tako nekom događaju gde ti prvo si nepoznat, drugo treba ti novac, treba ti uopšte cela koncepcija da se predstaviš. I sećam se, Nemac koji je nama bio dobavljač, on je bio mnogo ljut. On je bio u šoku da smo uopšte mi tu, jer smo mi bili njegov kupac. Mali kupac, ali taj sajam ništa nama nije doneo, ni taj, ni sledeći, ni 100 sajmova, to su bili
enormno mali pomaci, znači vi ne možete da izvezete, vi niste konkurentni, vi dolazite iz zemlje Srbije, nema nigde repromaterijala, znači sve se uvozi, morate sve sami i tako dalje. Ja sam onda razmišljala, ok, kako su sad to neke svetske firme postale svetske firme, kako su oni sad to poznati? I onda je meni pala na pamet. Bila je jedna stvar, mi smo otvorili vrlo lako i vrlo brzo firme u Bosni, u Crnoj Gori i Makedoniji. Izašli smo u dobit u neka 3 meseca, znači to je bilo enormno kako smo brzo izašli u dobit. I ja sam mislila, e super, sad mi imamo sistem i sad kako ćemo mi da postanemo poznati tako što ćemo mi sad da otvaramo firme po svetu. I u to vreme kao putovalo se u Dubaji i mi smo videli tu potencijal, nenormalan potencijal, i ja kažem, ok, mi ćemo sad da otvorimo firmu u Dubaju, i koja je najteža zemlja u Evropi kao za poslovanje? Kao Mađarska. I ja kažem, e, mi ćemo u Mađarskoj da otvorimo biznis. Mislim, totalno suluda ideja je bila. Kao ako slomiš najteži orah, kao ti ćeš onda lako da uđeš u Evropu. Međutim, posle nekih godinu, dve, tri, već ne znam nija koliko, to je bio ogroman minus koji je krenuo našu kompaniju da vuče na dole i bilo je zatvara, eto, pokušali ste zatvara, nije uspelo i tako dalje. Međutim, to je sad taj preduzetnički suludi moment gde ti ne odustaješ i kad je ono, kad se sve ruši, ti ideš. I svi kažu ne, a ti kažeš ne, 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 ja idem napred. I ja lepo spakujem se stvari, spakujem direktora finansija, direktora analitike, odemo u Dubaj, predstavimo tabak, morali smo prvo da firmu konsolidujemo, da napravimo potpuni rez, da otpustimo zaposlene, da kažemo da sad svi moraju da plaćaju avansno, mislim, možete misliti četka i valjak avansno, a pritom je nama konkurencija Kina, znači nama, mi ceo svet uvozi to iz Kine. I tako smo onda to nekako sredili, taj Dubaj koji je posle, na primjer, 2 godine ušao u prvi plus od 50 evra, sećam se, prvi plus kad je bio 50 evra, i Mađarska koja je isto tako bila u ogromnom minusu, i u Mađarskoj smo imali gomilu problema, i kažem vam, onda je taj izvoz polako, sve se to paralelno su priče, onda je taj izvoz polako krenuo da se dešava nešto, onda smo mi postali primjećeni igrač, faktor na tom svetskom nivou u toj branši alata. Onda smo došli čak u jednom trenutku da, ja više volim da pričamo o sadašnjosti, zna Jasmina, koliko god da me vukli na tu neku prošlost, šta je bilo, bilo je. I onda smo mi u jednom trenutku čak došli i u poziciju da kupimo jednu nemačku firmu, gde smo sve završili, due diligence uradili, sve, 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 sve. Međutim, krenula je korona i oni su nas prosto prešli. Znači, nismo potpisali predugovor. Tako da, taj neki, eto ja mogu, mislim, i taj proboj na to svetsko tržište i sve, to je bilo samo zahvaljujući tome što sam ja bila onako, i kad nismo bili dobri, ja sam govorila da smo savršeni. I onda prosto svi su tako verovali da smo mi savršeni, iako nismo bili savršeni. I onda je to nosilo i naše ljude, i mene, i sve u toj nekoj, u tom nekom proboju. I ja kažem, ja sam mnogo srećna, prvo zato što, znate, mi dolazimo iz zemlje koja broji 7-8 miliona, više ne znam ni koliko nas je, ali mi smo toliko na svetskom tržištu mali da se ti izboriš da postaneš neki bitan igrač na tom nivou. To je veliko. To je stvarno da izvozimo u 50 i nešto zemalja. Nama je sad izvoz oko 50%, mi izvozimo oko 15 miliona evra, ali samo ću vam reći da jedna četka košta 25 centi. E onda pretvorite to u neke komade, količine, koliko je to komade i količine. I da smo dokazali da je nemoguće moguće, znači da jednostavno možeš svojim radom, entuzijazmom, upornošću, mislim, kažem, svaka preduzetnička priča je manje više slična, ista, ajde da ne kažem ista, ali da može da se napravi nešto. I ta vizija za budućnost, znači ja kažem ono, mi smo radili sa onim koliko smo znanja imali, a imali smo malo znanja, u to vreme
svako ko je završio fakultet hrlio je da ide u neke kompanije kao što je Delta bila, kao što je, ne znam, MK Group i tako dalje, gde su nešto mogli da nauče. Znači, mi nismo čak imali ni kadar koji smo mogli da zaposlimo, kvalifikovan kadar. I sada, kažem, neka budućnost da te male firme, gde ja smatram da smo mi mala firma, da nekom sinergijom, udruživanjem, konsolidacijama i tako dalje, pretvaramo se u sve veće i veće entitete koji će biti mnogo značajniji igrači na svetskom tržištu. Eto, ja bih mogla pričati sad. Hvala, Sanje, za ovaj krug je sada dosta. A ja bih sada otvorila priču o privatnom zdravstvu, koje se smatra jednim od najbrže rastućih sektora na svetskom nivou i iz više razloga, zato što je životni vek duži, zato što su želje i potrebe ljudi sada mnogo veće i generalno to je oblast koja je i u našoj zemlji počela da dobija vrlo važno mesto. Privatno zdravstvo se u Srbiji pojavilo od 1989. godine i zahvaljujući evo ovom periodu došli smo do te situacije da u ovom trenutku ima preko 5000 lekara radi samo u privatnom zdravstvu i 18000 sestara. To sve zajedno je negde preko 23000, što je jedan ozbiljan segment, plus administrativni radnici i sve ove prateće službe, tako da je naš sektor počeo da dobija veoma važnu ulogu u privrednom životu Srbije. Sa nama je doktorka Nataša Zlatarić, doktorka koja je neurolog, i kojoj je ovo sada prvi javni nastup za sve vreme ovog postojanja Euromedika. Meni je zbog toga jako drago i čast što je odlučila da bude sa nama. Reći ću da je u uvodu Euromedika posluje 25 godina, ima 1200 stalno zaposlenih, ima 3 bolnice i 12 domova zdravlja i to je zdravstveni sistem koji je u zadnje 3 godine izuzetno rastao i dosegao otprilike više od 3 puta je utrostručio je u stvari svoj rast. Brzo rastuća kompanija gde su bračni par Nataša i doktor Nenad Zlatarić, koji je internista, uspeli da naprave zaista jednu lepu, uspešnu priču, a tu nisu stali, ušli su i u drugu oblast, a to je građevina, a to ćemo pričati malo kasnije o tome. A ja bih sada Natašu prvo pozdravila i pitala kako je to sve bilo i kako su se njih dvoje kao bračni par odlučili da napuste sigurni državni posao koji su imali u vremena koja su bila teška, neizvesna, pre bombardovanja i zaista napravili ovo što su napravili. Izvolite, Nataša. Uvaženi gosti, dame i gospodo, hvala vam i hvala pre svega doktorki Jasmini, mojoj dragoj koleginici koja je me pozvala da učestvujem na ovom divnom forumu. Svaki početak je težak, čula sam ove divne priče. Svakako, u osnovi svake priče je neka hrabrost, entuzijazam, pa slična priča je bila i sa nama. Ono što je bilo formalno, to je neko znanje, specijalizacije koje smo svakako morali da prođemo i rad u državnim ustanovama u tom trenutku nam se učinio drugačijim nego ono što smo mi želeli kao lekari, mladi, entuzijastični, puni nekih ideja koje se nisu poklopile sa onim krutim i naravno u tom trenutku pravilima koja su postojala u državnim sistemima. Suštinski smo bili deo te priče i jako nam je drago da smo videli i rad u državnim ustanovama i da smo iskusili, prosto smo mogli da
i uporedimo ono što bi možda mi drugačije mogli da uradimo. Naravno da kad smo mi tu ideju izneli, prosto su nam se malo i podsmevali i kolege i prijatelji, a naši roditelji nam nisu dali nikakvu podršku i rekli su da smo možda prenaglili u toj nekoj nameri da damo otkaze. Imali smo u tom trenutku stalne radne odnose, obezbeđena radna mesta, prosto smo se i tu negde pozicionirali. Iako smo bili mladi, interesantno je da smo možda negde stekli hrabrost da počnemo privatnu praksu baš zahvaljujući nekim posebnim dijagnostičkim procedurama koje su u tom trenutku u državnom zdravstvu bile zaista pionirske. To u pitanju je Doppler dijagnostika i neke specifične kolor Doppler dijagnostike na ultrazvučnim aparatima. Nije bilo previše takvih ni aparata, a ni centara gde se radilo. Naravno da smo mi bili početnici, mladi lekari koji nismo imali klinička iskustva koja su potrebna da biste vi mogli da se ozbiljnije bavite ovim pozivom, ali nam je taj neki početni entuzijazam nastao upravo zahvaljujući osvajanju nekih novih tehnologija, sada bih rekli, ali tako i u medicini. Ideja da krenemo je se rodila tako u tim nekim našim razgovorima kako bi mi zamislili da pacijenta primimo, da porazgovaramo sa njim, jer ne zaboravite, medicina je specifična nauka i jeste da pripada biološkim naukama, ali je pre svega i humanistička. Tako smo mi prosto želeli, verovatno smo nosili u sebi taj jedan drugačiji pristup pacijentu, neku emotivnu inteligenciju ili možda ta empatija o kojoj svi govore, ali svakako nam je to dalo snagu, energiju, pohvale pacijenata u državnoj praksi, način na koji smo mi sa njima komunicirali, se razlikovao bar njihova iskustva koje su oni imali sa drugima su bila drugačija i to nam je dodatno dalo snagu. Potom smo mi razmislili, bili smo verovatno inovativni, kreativni, pa smo osmislili neke programe i prosto smo rekli da bismo možda sebe više ostvarili ili na drugi način pomogli pacijentima i na drugi način prezentovali tu zdravstvenu uslugu. Ne zaboravite, zdravstvena usluga je specijalizowana, visoko specifična, daje se od strane lekara, specijalista i rizična. Rizična je i pre svega na neki način veoma ozbiljna. Iza svake odluke, pregleda stoji jedna ogromna odgovornost i to nas je definitivno plašilo, ali smo kasnije tokom razvoja firme i karijere prevazišli te neke strahove nekim drugim mehanizmima, reći ću vam na koji način smo to prevazišli. Znači, sam početak je bio stvarno ispunjen nekim entuzijazmom, početnim, poletnim, nekim mladalačkim idejama i tako smo krenuli. Znači, u jednom stanu, roditelji su bili zapanjeni, nisu nam dali podršku. U početku, kasnije su prihvatili tu činjenicu da smo dali otkaze i da smo hteli da probamo sami. Ono što je uvek u tom poslu interesantno znati, kako ste uspevali da vas dvoje kao dva lekara koji nisu imala akademsku karijeru, kako ste uspevali da pridobijete i dobijete vrhunske lekare Srbije, koji su bili i profesori, koji su bili uspešni, mi znamo koliko je teško sa ljudima koji su visoko specijalizovani i uspešni u toj jednoj branši, da ih pridobijete da dođu da rade kod vas i da napuste i državni posao, a mnogi i da napuste i jednu akademsku karijeru, jer naš zakon to nije davao mogućnost da se zadrži i jedno i drugo. Kako ste vas dvoje kao mladi, neiskusni, jedan neurolog, internista, uspevali da komunicirate i da pridobijete vrhunska imena naše medicine i da dođu i da počnu da rade kod vas u stalnom radnom odnosu?
Pa u početku nas je bilo dvoje, troje. Mislim, naravno. Nismo imali. Da, bilo je svakako teško i zamisliti. Moram priznati, na početku nismo razmišljali da ćemo imati veliki sistem, već je naša želja bila samo da imamo svoje dve ordinacije u kojima ćemo imati ispunjen radni dan i kako ćemo nas dvoje zajedno uz rad uživati i uz neku porodičnu priču. I definitivno je to tako počelo. Svi smo tako. Da, imali tu iluziju. Da, iluziju, jeste. Tek nekoliko godina kasnije, kad smo sazreli kroz rad i naravno taj početak, oprosti da ne skrenem sa teme, pitala si me kako prvi kolega koji je prešao iz KBC Dedinja, to je kolega koji se već dokazao u kliničkoj praksi, ali u jednom delu specifičnom, opet spominjem onaj Doppler i Doppler dijagnostiku, jer to stvarno taj naš početak vezan za dijagnostičke procedure i prosto je on video, odnosno poverovao u našu viziju da mi želimo da standardizujemo taj pregled i da ta zdravstvena usluga malo drugačije izgleda, da se pacijent možda provuče kroz dijagnostiku, ali uz jedan klinički pregled koji bi bio za pacijenta dodatak. Mi smo uvek davali pacijentima mogućnost da dobiju više od očekivanog, ono što je trenutno, u tom trenutku prosto se smatralo nekim standardom. Tako da smo mi sami pomerali neke granice, prosto smo dobijali ideje od pacijenata, sagledali smo njihove potrebe, njihova očekivanja, oni su uvek pored zdravstvene usluge koja se podrazumevala da je tačna, ispravna i da prosto ima upotrebnu vrednost za druge kolege, njima je jako značio taj kontakt, komunikacija i možda to ih je, odnosno time smo ih pridobili da prosto poklone poverenje našoj maloj, tada jako maloj poliklinici, sa nas petoro, šestoro kolega specijalista. Ta naša vizija prosto svima je bila interesantna i negde smo mi sami uvećavanjem broja lekara menjali i kroz tu našu karijeru i razvoj firme menjali i pristup i kolegama koji su kasnije iz državnih institucija prelazili kod nas u početku. Znači, taj period 2000, da podsjetim ovaj uvaženi auditorijum, ti si pionir u privatnom zdravstvu i zaista si i nama dala jedan sjajan primer kako, mislim, nama, kad smo počinjali tu karijeru, kako se ipak može ozbiljnije razvijati privatni zdravstveni sektor. I negde smo samo gledajući tebe i možda u tom trenutku par privatnika hteli drugačije da se izrazimo u javnosti i da budemo drugačije prihvaćeni. Naime, mi nismo želeli da imamo konsultante, kolege koji su naravno u tom trenutku bili izvanredni, to su sve bili eksperti iz različitih oblasti. Mi smo insistirali da zaposlimo kolegu i u svakom kontaktu i u svakoj komunikaciji sa kolegama iz državne prakse mi smo im iznosili tu ideju da bi za našu firmu i za nas same jedini način saradnje bio stalni prelazak. Naravno, u tom trenutku, početak 2000-te, to je za njih bilo šokantno i definitivno su nas malo gledali sa podozrenjem i nepoverenjem. Ali su počinjali s nama kao konsultanti i kroz neko vreme upoznajući nas kako lično, tako i u nekim ozbiljnim namerama da naša usluga bude specifična, drugačija, sa drugačijom vizijom, oni su se nama priklanjali i definitivno su u nekom, u početku naravno manjem broju prilazili, davali otkaze, što je naravno kao i nama, bilo i njima jako teško za poverovati da li će uopšte opstati privatna praksa. U tom trenutku državna praksa je bila dominantna na tržištu, prilike su bile takve da prosto sami pacijenti su više verovali kolegama iz državnog sektora, a pogotovo što smo imali manja osporavanja na početku o validnosti tih rezultata kao i tih izveštaja koje su dobijali pacijenti iz privatnih praksa. Naravno, mi se nismo obazirali na neke primedbe, možda i kritike upućene od strane državnih lekara, već smo pokušali da budemo što bolji, što entuzijastičniji i što uvereniji u našu nameru da ćemo uspeti. Definitivno. Da, i zahvaljujući Lekarskoj komori, zahvaljujući asocijaciji privatnih. Sada je sve drugačije. Ja govorim mnogo toga se promenilo.
i privatan sektor. Poslednjih sigurno 10-15 godina je značajno promenjen, pre svega i lekarska praksa vraća neki svoj sjaj i vrednost u društvu. Država tu značajno pomaže vraćajući praktično ugled lekarske struke, poboljšanjem uslova rada, ne samo širenjem mreže i opreme, već i ugledu u smislu finansijske podrške lekarima, što je naravno i nama, privatnicima, i tebi i meni, dodatni teret i u smislu, u stvari, dodatna je lestvica podignuta da i mi dostignemo još više vrednosti, tako da svi zajedno napredamo, što je sjajno za društvo. Generalno. I što je uvek, i što je konkurencija bolja, bez tako, obzira da li je to državna ili privatna, to je nešto što gura društvo napred. Jeste, jeste. Svakako lojalna konkurencija državne institucije. U ostalom, svi smo mi radili ili kolege koje su došle kod nas su svakako bili deo sistema 10, 15, 20, 25 i 30 godina. Bilo ih je teško pridobiti da završimo onu priču s početka, a sada je sve to značajno lakše jer ljudi, odnosno kolege, vide svoje vrednosti prave i postoji tržište. Do sada nije bilo slobodnog tržišta. Oni sada mogu da biraju, što je sjajno. Ja sam presrećna sa svih kolega. I ja sam srećna jer je ovde sada sa nama i Medigroup i Vizim. Tako da, hvala. Pozdravljam naravno sve naše kolege koje trenutno rade ili u privatnom ili državnom sektoru, jer smo svi jedni drugima značajno pomogli da vratimo poverenje pre svega društva u lekare. Znate, nama je cilj da građani dođu u lekarsku praksu. Nebitno da li je državna ili privatna, to je cilj. I sada ćemo sa ovim e-kartonom, nadam se, moći da pomognemo i dignemo kvalitet naše usluge, jer sada kao lekari ćemo moći da vidimo i nalaze iz drugih ustanova, iz državnog sektora i da zaista imamo jednu integraciju koja će da nas sve unapredi i da će i nove informacione tehnologije će zaista napraviti bum u medicini. Jeste, i to je... Razne inicijative od strane naših asocijacija i privatnih praksa, kao i razumevanje državnih organa, sjajno utiče na to da se podigne kvalitet zdravstvene usluge u Srbiji do nekih neverovatnih granica. Jeste. Ja, verujte, dobijam svakodnevno ili bar, verujem i svi vi, kompliment od strane naših ljudi koji žive van ovih prostora i koji su oduševljeni kako izgleda kod nas prosto zdravstvena i mnogi usluga. Dolaze da se leče. Absolutno. I to je jedna šansa. Koriste za Srbiju. Koriste godišnje odmore, da spomenem. Jeste. Da se pregledaju, pre svega je sada trend prevencije zdravlja, unapređenje zdravlja, naročito posle korone i posle svega što se dešavalo, definitivno zdravstvo ima značajno mesto i jako mi je drago zbog toga što svi napredujemo. Da. I ja moram da kažem ovde nešto, iako nisam iz zdravstva, ali zahvaljujući vama, sad bez preterivanja, ja mislim da je Jasmina postavila jedan temelj zdravstva u Srbiji. Moram da vas pohvalim, a to je istina. I zato je sve ovo ovako sada kako jeste. Hvala. Poređenja, ovo je ozbiljno. Hvala. Poređenjem u inostranstvu i kod nas, znači, ne može da se poredi zdravstvo. Hvala, Sanja. A mi, ja bi i drugi krug sada krenula od Nataše i malo se okrenula sadašnjosti i budućnosti. Ovo nam je bila malo priča o prošlosti, ali hajde da nam ispričate o sadašnjosti i budućnosti Euromedika i vaše profesionalne sada karijere za koju sam danas, u stvari, shvatila, u stvari ovih dana kad smo počeli malo više da pričamo, vi ste ozbiljno ušli i u građevinu i to i u investicije i to nevezano od muža. Muž gradi jednu priču, vi ste podelili sektor, a vi drugu. Hajde da nam kažete gde je Euromedik sada i kakvi su planovi za sutra. Ako moram da govorim nešto, možda bih istakla najveću vrednost Euromedika, to su kadrovi. Mi zapošljamo 1200 zdravstvenih radnika, od toga oko 500 lekara, specijalista i subspecijalista. Pitala si me baš za taj podatak. Mm-hmm. Oni su svi eksperti u svojim oblastima. Od njih 500, tu je 100
lekara koji su imali profesionalne akademske karijere, akademika, profesora univerziteta, zatim doktora nauka, magistara i primarijusa, i to je naša najveća snaga. Definitivno taj intelektualni kapital Euromedika je možda i nama najveći zalog i za budućnost i za buduće poslove. Ono na čemu smo jako ponosni, to su možda neki inovativni pristup i mi smo možda među prvima ili možda u ovom trenutku i jedini napravili centar za kontinuiranu medicinsku edukaciju, i to funkcioniše već 10 godina, i to je možda bio jedan od razloga kako su profesori s koje si ti spomenula i kolege koji su eksperti iz svojih oblasti možda drugačije nas videli, jer su do tada smatrali da smo mi standardizovali uslugu, da smo nivo primarne zdravstvene zaštite, što je naravno potrebno građanima, ali neka visoko specijalizovana, neka mogućnost da se oni izraze, tu smo našli posebno mesto. I tu šta je sa novom bolnicom? Nova bolnica trenutno se gradi. Možda da spomenem da smo u pripremi otvaranja i porodilišta, gde si ti već naravno osvojila tržište, i nova bolnica bi trebala da bude gotova kraj 25. i 6. To će biti jedan veći centar nego ovaj sadašnji koji radimo, sa visoko specijalizovanim kadrovima, kakvih i sada imamo naravno, ali dodatno ćemo unaprediti neke službe sa nekim centrima izvrsnosti koji trenutno funkcionišu. Imamo ih tri iz oblasti radiologije, endoskopske dijagnostike i hirurgije, a u planu je otvaranje i svih oblasti medicine. I još građevinu da čujemo. Pa to je možda neka ovako, neka moja želja u mojoj porodici. Porodica iz koje sam ja naravno došla su dosta inženjera, arhitekata, građevinaca, i možda neka moja želja bila da upišem prvu arhitekturu, a ne medicinu. Obožavala sam matematiku i logiku, pa je možda ta moja logika, pošto ti stalno pitaš šta je to što baš si ti uradila u privatnom poslu, možda neka logika i u poslaganju nekih stvari, posluženju, kako šta prvo, šta ide posle. To mi je možda dalo više mogućnosti da razmišljam i da možda neke logične stvari. Sad, mislim, ovo je stvarno neki drugi entuzijazam, možda nije... Dobro, sad gradiš... Pa u pitanju neki poslovno-stambeni objekat. Poslovno-stambeni od 7.000-8.000 kvadrata, plus što se gradi i taj bolnica koja će imati u svom sastavu i stambeno-poslovni deo, je li tako? Jeste, ideja je možda da sad medicinu možda sagledam i ja na drugi način. Do sada je sve bilo vezano za uske specijalizacije, dovođenje eksperata, a ja sam sada želela da možda sagledam i na drugi način nekog pacijenta ili nekog klijenta, prosto onaj holistički pristup koji svi mi imamo u sebi, a to je da je svaki pacijent u stvari čovek i da možda ima i drugih razloga zbog čega neko ima neku patnju, i da to možda spojim sa nekim novim centrima u smislu nekog wellness centra, zdrava ishrana ili nešto. Bravo, hvala Nataša. A sada čujemo Ljilju. Ljiljo, posle ovoliko uspešnih priča, šta je sada, šta je sadašnjost i gde je vaša budućnost, kako je vidite, kuda ćemo? Sadašnjost je idealna, budućnost još bolja. Šalim se malo. Danas kompanija Daily Express je kao i do sada uvek bila lider i trenutno širi mrežu paketomata, daje mogućnost prijema platnih kartica, odnosno plaćanja usluge putem platnih kartica, i najnovija stvar, bit ćemo prvi koji će uvesti robote u našu delatnost, znači bit će apsolutno robotizovan proces sortiranja pošiljaka. Mi sada imamo najsavremeniji sortir koji smo još u Nomad postavili i napravili kompletnu automatizaciju, ali znači naša budućnost se kreće ka robotima i ka menjenju što više radne snage koliko je to moguće, tako da paketomati zamenjuju kurire, roboti zamenjuju neke procese u skladištu i u magacinu, a moja dalja karijera je uvek inovativnost, smišljanje nekih novih procesa, nekih novih stvari koje bi me ostavile u životu, prosto da malo više razmišljam, jer malo sada imam malo više slobodnog vremena. A šta je sa ovim start-upom? Pa to ne bi puno o tome da pričam, ali to su neke moje ideje, kao što sam
2003. godine znala da će dostava biti budućnost i da je to nešto što će biti bukvalno ključno za razvoj uopšte i privrede i društva, tako i danas smatram da... Mi smo to shvatili posle korone. Tako je. U koroni se to najviše manifestovalo i ja mogu da kažem da je naša firma u to vreme bila, ajmo da kažemo, nekako nosilac i privrede i situacije u tom teškom vremenu, tako da smo mi radili sve vreme i imali kapacitete i pokušavali da budemo predusretljivi i prema klijentima i prema celoj populaciji. To je bilo veliki, veliki izazov i hvala Bogu da smo to lepo završili. Znači, kako sam smatrala da će tada biti dostava nešto što je prevashodno uspehu, tako danas mislim da će veštačka inteligencija biti nešto što će doprineti velike vrednosti. Obzirom da mi imamo puno mladih ljudi koji su programera, koji znaju mnogo što da naprave, ali im treba neko ko će da ih rukovodi i da ih usmeri šta to treba da prave. Ja volim da se igram i da smišljam neke stvari, tako da u toj mojoj igri i zamisli uvek ima nešto što može biti dodatni benefit za budući razvoj, pa sam tako, eto, ušla u neku priču da neke mlade momke okupim i da govorim šta bi trebali da napravimo, što će u budućnosti koristiti mnogima i što će doneti novi benefit. Hvala, Ljiljo, želimo sreće. Hvala. Biljana, od kad je bila prva modna revija i kako je ona izgledala, gde ste sad i šta je budućnost? Prva modna revija je napravljena možda neke godinu dana nakon osnivanja firme, tako da to je zaista jedna bila avantura. A danas... I gde je napravljena? Napravljena u Požarevcu. I kako je to izgledalo? Pa ja ne bih mnogo sad o tome, pošto pričamo o budućnosti, već smo prošli onih te 30 godina, pa se vratimo ponovo na 30 godina, pre nikad završiti. Ali generalno to je bilo interesantno i to je entuzijazam i energija, sve to super. A ono što, ja bih se okrenula o ovome što su moje prethodnice pričale, bilo mi jako zanimljivo da slušam i ono nekad i ovo sad, i zaista me inspiriša ovo što će doći. Ali ja moram da kažem da je ta modna revija koju je napravila samo godinu dana posle početka, bila je najbolja u Požarevcu do tada i jedina posle. Ostala je zapamćena, o toj modnoj reviji se priča, a opet kaže, treba znati da je to sve bilo pre 31 godinu. To je ta energija, entuzijazam početnika, kada to nosite u sebi i hrabrost. I onda vam ljudi veruju, kad imate entuzijazam da nešto stvarate i da radite, ljudi vas slede, zato što slede vašu energiju. I šta smo sada? Gde smo sada? Gde ćemo biti? Mi smo sada na mestu jednog, ajde da kažem, lidera u ovom delu Evrope, kada je jugoistočnoj Evropi, kada je ova kategorija mode u pitanju. I negde za mene postoji više različitih pravaca i izazova. Znači, nešto što se tiče samog razvoja Lune, investirano je u sve ono što sam smatrala da je neophodno. Mi imamo solarnu elektranu na krovu, koristimo toplotne pumpe, održivi smo potpuno energetski. Sve to meni je bilo jako zanimljivo. Vodonik neutralni, još niste, ali na putu. Da. Ali generalno sve su to neki pravci razvoja, nova tržišta su izazov za mene i širenje Lune kao brenda na tržišta u regionu, tu su sad i neki razgovori koji su toliko daleko, ja verujem u stvari te kad se dogode, dok se priča o njima, nekako sve to lepo zvuči, egzotične neke zemlje koje žele franšizu Lune i koje žele da se Luna tamo predstavi, ali možda tome neki drugi put. Ono što je moj izazov da se oprobam u nekim drugim stvarima, da se oprobam kao investitor u nekim industrijama koje nemaju nikakve veze sa modnom industrijom, tako da eto, mogu da kažem da sam deo jednog jako zanimljivog start-upa ovde i je čovek koji je deo te isto priče i drago mi, tome se zaista radujem i verujem da će to biti sjajna stvar.
Izašla je Luna kao investitor na berzu, tako Bravo. Da to je još jedan pravac gde isto učim neke zanimljive stvari i verujem da će to, da će to moći da donese, investiram u nekretnine. Mi tako širite i širite mrežu franšiza, mrežu, da, što je isto za Srbiju bitno. Poslovnog razvoja Lune kao modne kuće i kao, kao kompanije je širenje maloprodajne mreže, jer to su naši glavni kanali i online prodaje koja nam izuzetno raste, tako da sa biznis strane ja zaista sam optimista, ja sam po prirodi optimista, tako da mi ne zamerite, generalno sam optimista kad su i najcrnje teme u pitanju, ja nekako vidim uvek negde svetlo na kraju tunela. Eto, kad je budućnost u pitanju Luna će se širiti ne samo kroz modnu industriju, nego kroz neke druge projekte i to me zaista raduje, jer ja sam pasionirani đak, ja mnogo volim da učim, mnogo volim izazove, tako da verujem da će vrlo interesantne godine biti ispred modne kuće Luna. Eto, su generalno interesantne godine, a ja ću poželjeti jednu veliku i lepu modnu reviju koja će da bude svetska u Beogradu i da nas sve pozoveš. Da. Evo, obećao. Hvala, čuli smo. Sa publikom, naravno. Sanja, da čujemo vas. Isključim se. Mene moja vizija ne popušta i dalje i sad, pošto ja više nisam u operativnom delu, mi imamo profesionalni menadžment, ja sam dobila zadatak da tu svoju viziju, jel da, do kraja iznesem, a to su, kao što sam rekla malo pre, to su razne konsolidacije, akvizicije, spajanja koja će, znači, sve male sada firme da grupiše, da idemo ka velikim kompanijama, koje onda mogu da budu još značajniji igrač na svetskom nivou. Jer mi ako ne izađemo na svetski nivo, mi prosto kao proizvodnja, sama proizvodnja, nemamo šansu da opstanemo, jer svaka proizvodnja traži milionske komade. Ako nemate milionske komade, vi možete staviti ključ u bravu, i to sam ja naučila još dok sam bila zaista mlada u početku. I dalje, znači, naš cilj jeste da izađemo da budemo još jači na tom svetskom nivou i da danas, sutra, znači, kupujemo i male firme po Evropi i tako dalje. Ono što je interesantno, mi ćemo se pojaviti u Kini sada u oktobru na sajmu, gde smo sa našim kineskim partnerima pozvani da učestvujemo zajedno. Učestvujemo u svim mogućim sajmovima po svetu i, kažem, to je neka budućnost, tako da mislim da ćemo osvetlati obraz zemlje Srbije na raznim, u tom biznis poslovnom svetu i sa artiklima, što je rekla Jasmina, koji su onako četka valjak, krep traka i eto, plastika. Sve može da bude, ima veliku vrednost. Hvala, Sanja. Ostalo nam je još malo vremena, pozvaću sve da ako žele da postave neko pitanje, otvoreni smo za pitanja. Ja ću u nekom zaključku da kažem da se nadam da smo uspeli da prenesemo ovim panelom jedan deo ženske energije, emocije, strasti i da pokažemo da zaista donosiocima odluke u ovoj zemlji da je postoji jedan veliki neiskorišćeni resurs koji će u ovoj krizi radne snage, globalnoj krizi radne snage, možda biti bolje rešenje da se ulože neka sredstva i energija u razvoj ženskog preduzetništva i žena generalno, nego što uvozimo stranu radnu snagu, a s druge strane preduzetništvo jeste jedna šansa i jedna neophodna, nema ozbiljnog progresa bez, to smo i čuli ovih dana, da nema ozbiljnog progresa bez razvoja domaćih firmi i bez razvoja preduzetništva, a to će biti i način da zadržimo naše ljude da nam ne odu u svet. Mi se u zdravstvu suočavamo posebno sa tim problemom, odlivom kadrova i sestara i doktora i preduzetništvo i razvoj naših kompanija sigurno jeste jedna šansa za zemlju. Ja bih
Evo pitanja, izvolite, Brankice, poverenica. Da, dobar dan, Brankica Janković, poverenica za zaštitu ravnopravnosti. Čestitam vam naravno na ovom izuzetno dobrom panelu i diskusiji. Hvala vam na ovim podeljenim pričama, bile ste izuzetne. Imala sam i priliku da zaista da osim gospođe Jakovljević koristim sve usluge ili robu i imam sve reči hvale. Pitanje za gospođu Zlatarić, da li se upravo zbog ovih pomenutih izazova sa kojima se čitava naša privreda suočava, da li ima problem u upravo ljudskim resursima, u zadržavanju kadrova i kako ih rešava, kako ta pitanja rešava. Za pitanje za gospođu Jovanović i Karaklaj, zapravo može to zapravo sva ta tri ista. Da li, uzimajući obzir da sada su već decenije iza vas, jel danas vidite da je to okruženje za pokretanje biznisa i za biznis uopšte bolje, da li su danas ti uslovi drugačiji i podsticajni u odnosu na vreme kada ste počinjale biznis i da li ste imali te situacije da je bilo trenutak kada se odustane, s obzirom da znamo da se mnogo češće dešava da žene odustanu zapravo u određenim trenucima razvoja, ne uspeju da prevaziđu već da prekinu taj svoj biznis. Hvala vam. Pošto dobijam signal da moramo da ubrzamo, molit ću vas za kratke odgovore. Hvala vam puno na pitanju. Zaista od samog početka pa do sadašnjeg trenutka sve vreme se suočavamo sa problemom odabira kadrova, a s obzirom da smo i deo svetske priče, nedostatak zdravstvenog kadra u svetu, u Evropi, pogađa apsolutno i nas. Ono čime mi možda čuvamo naše kadrove, mala je fluktuacija, izuzetno skoro minorna u našem sistemu, jeste stvaranje boljih uslova za njihov rad, ne samo finansijski, to nije jedina motivacija, njihova najveća motivacija je znanje, učenje, edukacija, tako da smo akcenat apsolutno svih naših kadrova stavili na edukaciju. Da, hvala. Ja ću da odgovorim na ovo pitanje vezano da li su uslovi danas bolji. To je prosto neuporedivo. Bilo bi mnogo lakše da danas krećem sa biznisom nego što je to bilo još od 2003. i 2008. godine. Mnogo toga se promenilo i posticaj države danas koji postoji je mnogo bolji. Da ne pričam o mogućnosti sada predaje elektronskih PDV-a, elektronske komunikacije i svega toga. Znači, država je napredovala u mnogome i to je omogućilo da i privreda se razvija na taj način. A pogotovo što država sada podržava start-upove, to je još jedna prednost i žensko preduzetništvo, znači bilo bi mnogo, mnogo lakše. Evo ja ću kratko, bez obzira na vreme, i da li ste muškarac ili žena, nije toliko važno, ili ste od pravog materijala ili niste od pravog materijala, da budete preduzetnik i to je jedina stvar koju ja ovako mogu da kažem. Vreme jeste drugačije, svako ima svoje izazove i nešto ne mogu da kažem da li je lakše ili teže. Sada su neke stvari mnogo brže. Ovo vreme jeste brže, s jedne strane jeste lakše, ali ima mnogo drugačijih izazova i mislim da traži prilagođavanje. Tako da, ako ste od pravog materijala, svako vreme je dobro. Hvala, hvala publici i to je to.